Svene Milovanović, kako je počelo, samo ta prva četvrtina, dobro, oni kažu, izašli iz kombi i tako dalje, ali videlo se da ima štofa, što se kaže, s obzirom na nekoliko novih igrača, vi ste u prilici da pravite novi tim, druga četvrtina njihova, posle sve bilo egal skoro. Tako je. Tako da ima šta da se kaže. Da, baš ima šta, realno ja sam baš zadovoljan, jer trebala nam je ovakva utakmica, gdje smo dve. Moraju njima, Boga mi. Treća i oni su zadovoljni, vidim i popričali smo malo, mi smo baš igrali ono, kako treba jedan deo, drugi deo smo igrali da vidimo kako ne treba, zato nam i služe prijateljske utakmice, to je nešto zbog čega radimo, imamo ih još pet, naredne dve nedelje ćemo igrati pet utakmica, tako da ja se nadam da budemo zdravi i da nastavimo sa radom, da će to, kako bih rekao, ličiti na dobro. Malo sam dodirnuo u nerv predsednika vašeg. Da. Razgovarali smo o tome šta i kako dalje. Očigledno da su mu i da mu je gostujući predsednik rekao i trener njihov je rekao centar je šeda. Odo, ja to znam bolje od njih. Ne, nego vidim da predsednik prihvata da se traži se. Jako je teško. Ne može samo se. Pokušavamo, nećemo dovesti, kad kaže, na silu. Treba nam neko ko će nam pomoći i podići nivo igre. Biramo i juče smo imali razgovore na tu temu. Danima pokušavamo, da ne kažem nedeljama. Očekujem da to rešimo svakako, ali baš pažljivo biramo. Moramo da zadržimo hemiju koju imamo, kako god se to sada zove, ali mi je držimo i bit će dobro malo. To je bila jedna varnica u žaru koja je fantastična, super je rešena za 4 sekunde, ali to je nešto što nam daje adrenalin, veru, tako je, daje nam veru, mi imamo dobru želju. Vi ste prvi trener skoro u istoriji Pirota koji je uveo u savremenoj istoriji 4-5 mališana u prvi tim i ne sam uveo, već ih je puštao da igraju. Ovo je prejaka utakmica, hvala vam. Ovo je za njih prejaka utakmica, ali su ušli. Videli kako to izgleda, osetili. Vratili smo, Pančić je ušao na zadnji šut koji nam treba. Mislim da je to jedan nivo poverenja koji će oni umeti da prepoznaju. Drago mi je da i vi to vidite, da ima više mi bi više. Ima još najave za dva momčića, vidit ćemo koliko šta, ali moraju, ono što je problem, evo sada javno i predsjednik je o tome govorio, omladinska škola, međutim deca moraju da dolaze na naše utakmice i mlađi pioniri i pioniri. To pričam ja 20 godina. I moraju da pomognu u čišćenju parketa, moraju da budu tu, da vide sebe, da žele, a ne da gledaju kako će da odu odavde. Seva ne sme da dotakne ono, ali to je, da, to je, ali to je klub. To ćemo rešiti, svakako. Svakako ćemo rešiti. Djeca moraju da vide da neko računa na njih. Ovaj mali ima 15 godina, igrao je protiv prvoligaša koji igraju 17 godina. Tako je. A ligu. Trebalo bi da prepoznaju to i da ih ima više. Ouči, samo napred. Zahvaljujem. Sve najbolje.